Škola futbala, futbalskog kluba Čajetina i mi kao treneri i naš klub su prezadovoljni radom. Videli ste danas na slikanju, bilo je preko 150 dece, još počeli su novogodišnji praznici, nisu mogli svi da se dozovu. Ukupno u celoj školi futbala imamo preko 180 dečaka i devojčica koji vredno i marljivo treniraju iz dana u dan. 2018. je protekla veoma uspešno, veliki broj dobrih rezultata na svim turnirima, a ono što je mnogo važnije od toga da se deca druže, da se socijalizuju i da svakim danom u svakom pogledu sve više i više napreduju. Za još uspešni rad naše škole fudbala je neophodan ili balon sala ili neki teren u Čajetini, jer veliki broj dece dolazi odavde, imamo problem sa terminima, veliki je broj grupa, veliki broj dece. Kada bi uspeli da dobijemo neku balon salu i neki teren u Čajetini za treninge, mislim da bi ovo bilo još mnogo, mnogo bolje. Mislim da smo po broju dece ubedljivo najbolji klub na teritoriji ove opštine.